Tihe noću i u svako doba dana. Gorenje mašine za pranje veša, pametne i okretne. Spremne da odgovore na svaki izazov. Nežno brinu o vašem vešu. Čista senzacija. Gorenje Senzoker mašine za veš. Sada po nižoj ceni u specijalan poklon. Novi Ariel tečni prašak. Prašak i gel u jednom. Akcija traje od 11. maja do 12. juna. Potražite kod svog prodavca Bele tehnike širom Srbije.